znaš koje duete volite? Obično muške i ženske. Žena za stolom nije, za krevetom nije bio. Da, da, vidiš. Dobro je tata, dobro je tata i to je to. Čet, šest. Aj za mene dostate vas dvoje. Hajde, ko je? I žuta. Ajde, ne, ne peva tata. I što? Ne, ne, ona hoće u prevodu da kaže da ona želi sa vama duet da otpeva. Hajde, otpeva i ti sa čovjekom. Ja neću pevna, sve kad neću pevna. Hajde. Ajde, neko lepo. Ajmo, znaš ko je ćemo? Ja imam nekoga, ti si sam. Kroz ovu noć povedi me i pogledom zavedi me. Jače to šta ste se stisnili. Da. To je emocija. Ja sve ću noća da ostavi kraj tebe da zaboravim. Ja sve ću noća da ostavim kaj tebe da zaboravim. Može. Ajde. Ja imam nekoga, ti si sam. Ja sam za život reskiram. Ti ništa ne gubiš, a ja sve zbog tebe. Bravo, mi ću. Ja imam nekoga, ti si sam. Ja s tobom ceo život reskiram. Ti ništa ne gubiš, a ja sve zbog tebe. Kako volim Miljanin glas. Mnogo mi je prijatelj ovaj kvor. Sisići moj! Kako ćemo da smestimo ovo? Ne da me daviš konju, jedan to je gricanje. Joj, kako te ne! Ne, ustisam! I pazite, ti normalno. Ajde ti jednom, da te krenu. Kako ćemo vi, ja još neku gospodinu. On samo kad se jedan, dva, četiri, pet. Ja moram da vam kažem da postoji neka nagradna igra, sada bi pitanje bilo